prijatelji. U ovom videu ću da sipam istinu brzinom munje. Istinu kako se to živi u normalnim, pravnim državama gde je vladavina prava. Studenti prve godine ekonomije znaju da bez nezavisnih sudova, vladavine prava i pravne države nema ekonomije. To su sve bajke da ekonomija može bez pravne države i zato naravno je u Srbiji danas glad, kolaps, bankrot. Zato mi svi vi, mnogi od vas pišu, ej, nemam šta da jedem, jel možeš da pomogneš i tako. Idemo da čujete kako to žive radnici u Holandiji, kako studenti, kako penzioneri. Početak radne karijere u Holandiji je uvek isti. Kada se pogledaju CV, radne biografije na LinkedIn holandskih političara, od svih je početak radne karijere da pune police u supermarketima ili su bili kuvari. Konobari raznosili hranu po gradu od 14. godine pa do kraja studiranja, a to je upravo i ono što ja vidim u praksi. Obično su prvo 4-5 godina zaposleni u supermarketu i pune police robom ili rade na kasi i tako od 14. do 20. godine. A potom još 4-5 godina u restoranima i hotelima uporedo sa studiranjem. Takođe učenici i studenti preko posebnih biroa i mobilnih aplikacija rade masovno u industriji po nekoliko sati dnevno, kada su slobodni i po nekoliko dana nedeljno. Svi su prošli isti put i stavljaju sa ponosom u CV, u radnu biografiju i na socijalne mreže, od doktora do inženjera. Dakle, dragi prijatelji, kao što vidite, ovde u Holandiji je zaista rad nešto što je najveći ponos. I sva ta omladina od 14. godine koja je ovde zaposlena radi sa osmehom na licu i oni stvarno misle, iako su njihovi roditelji, posebno ovde u Harlemu gde žive milioneri, svi milioneri i same kuće im koštaju po nekoliko miliona evra, oni rade za desetak evra one satnice i to rade sa osmehom na licu. Dakle, ovde je zaista ne raditi ili primati socijalnu pomoć velika bruka. I svako ko ima holandsko državljanstvo može da dobije 1200 evra socijalnu pomoć. Čak i naši mnogi ljudi koji ovde dođu sa mađarskim državljanstvom ili hrvatskim, kad se prijave na adresu, ako ne rade i ako imaju ispod 6000 evra na računu u holandskim bankama, to znači da su siromašni i oni mogu neograničeno da primaju kao socijalni slučajevi socijalnu pomoć. Pričam sada o momcima koje lično poznajem iz Beograda, Subotice, Novog Sada, koji ovde već godinama sa mađarskim ili hrvatskim papirima primaju 1200 evra socijalne pomoći i onda oni razmišljaju pa što bi radio neki posao, pošto je ovde minimalna zarada za, ako imaš preko 18 godina, 1600 evra, što bi radio za 1600, primaću 1200 i sedeti kod kuće. To bi mogli svi i holandska deca od 18. godine, međutim kod njih je sramota. I oni, dakle, svi pored škole i rade, i to rade sa osmehom, i to su jako ozbiljni, i već od 14. do 18. imaju 4 godine radnog iskustva, i onda su već u 18. godini menadžeri i tako, jer već imaju zaista znanje, ozbiljnost, radne navike, i mogu to da rade, i to rade zaista sa osmehom. Iako su, recimo, na najgoroj poziciji, nekog kuvara ili prodavca, njihov osmeh je od uva do uva, ja to svaki dan vidim i u supermarketu i u restoranu. Verujte, čak nekad veliki supermarketi gde se obruće u velike pare, gde su gužve, niko nema stariji od 15-16 godina i sve funkcioniše besprekorno. Zaista ta njihova radna disciplina je prosto neverovatna. E sad, idemo dalje. Da vidimo još nešto da vam kažem što se tiče studiranja. Dakle, studiranje i troškovi studija u Holandiji. Takođe, na ličnom primeru jednog mog druga Holanđana sam sve napisao
njegove troškove i sad ću da vam ih pročitam. U Holandiji puno studenata ne uspe da završi fakultet. Ovde ti država sve finansira, a ti posle vraćaš kad se zaposliš. Dakle, 100 evra do 40. godine. Dakle, nakon studija ti vraćaš 100 evra mesečno do 40. godine. Tako i siromašni mogu završiti fakultet ako su pametni. Postoji filter koji svakog stavlja na svoje mesto. Moj prijatelj je dobio od države za školovanje 63.000 evra kao student. Kada se zaposlio, počeo je vraćati po 100 evra mesečno i do 40. godine je vratio 18.400 evra. I dobio je papir da mu se ostatak duga oprašta. I taj papir sam ja video jer sam bio u njegovoj kućnoj poseti kod njega. Kada je mi je rekao, kaže, vidi šta sam danas dobio, prestaje mi ovaj dug za školarinu jer je napunio 40. godinu. I onda smo seli i izračunali, dakle on je vratio 18.400 evra, a uzeo je 63.000 evra u toku studija. Kredit koji dobijaš za sve troškove studiranja je različit od fakulteta do fakulteta i od toga kolike troškove imaš, stanarina, knjige. Ali su studenti trude da više uzmu jer su krediti beskamatni. Dakle, u toku studiranja oni se trude da što više povuku sredstava od države pozajme, jer će kasnije vraćati, kao što sam rekao, mesečno po 100 evra, ali bez kamate. Tako da se svi ovde studenti trude da što više uzmu. E sad, šta kaže dalje? Samo moment, izvinjavam se. Nakon završenih studija, a onim mesecima do 40. godine, ako ne radiš, ne moraš vraćati 100 evra. Dakle, 100 evra vraćaš samo između, recimo, 28. kad si završio fakultet i 40. ali samo onim mesecima kada radiš. Ako ne radiš, ako si nezaposlen, ne vraćaš. I, dakle, ovaj moj prijatelj mi je pokazao i papir koji sve to potvrđuje. Dakle, evo, dragi studenti, da znate, ako bi bili vi stvarno taj ekonomski tigar, a naravno da je sve to iluzija, mašta, budalaština, i afričke države isto se hvale, kaže imamo 10% rast i tako, jer u takvim državama gde su tako niske stope, jedan samo ugovor da se sklopi sa nekom inostranstvom, već je kao bojagi neki rast. Evo, ja ću vam dati isto primer. Ja sam ovde upoznao Holanđane koji drže ruže u Temerinu i Šapcu. Imaju tamo te plastenike i to i kažu oni meni, Đorđe, kod vas je i zemljište i klima za ruže mnogo bolja nego u Holandiji. Kaže, mi plaćamo 1000 i nešto dinara. I pazite, sad u Holandiji gde je recimo proseč, gde oni moraju da plate te što im beru po satu toliko, iz Bugarske, iz Mađarske, iz Italije. Dakle, oni ovde plaćaju njih 11-12 evra po satu, a u Srbiji ceo dan ljudi moraju da rade za toliko. E sad, zašto ih oni plaćaju? Zašto je to najprostiji posao? To je ona minimalna zarada. I u Holandiji je država propisala da je minimalna satnica 10 evra, u Srbiji je 1 evro. E sad, šta se dešava u Srbiji? Nekada, recimo u Srbiji, vlada kaže, e, kod nas više nije 1 evro i 10 centi, nego je 1 evro i 15 centi, za 5 centi. Naravno da ovim strancima tih 5 centi ne znači ništa, oni kažu, ajde, evo, nema veze, kada bi ode u Holandiji bi morao da plati po danu oko 120 evra, u Srbiji plaća 12 evra. E sad, Vučić kaže, 5 centi je više i naravno kada je 1 evro satnica, da je tih 5 centi kao 5%. I onda on kaže, mi imamo 5% rast, ali vidite, 5% od čega? Tako da je to sve jedna igra, jedna manipulacija. Naravno, strancima ne znači, kažem još jednom, da li će srpske radnike plaćati 1 evro i 10 centi ili 1 evro i 15 centi. Tih 5 centi, ajde, jer ovde bi morali, kažem, mnogo, mnogo više. A Vučiću tamo znači da kaže 5% je rast, pa 5% smo povećali. Tako da je sve to jedna igra. Naravno, oni ovde nemaju emocije.
oni su spremni zbog jednog centa i da otpuste radnika i oni nikada ne bi dali da ih ovde zakon na to ne natera, sve te dodatke koje ovde radnici imaju za rad ujutru, za rad uveče, za rad vikendom. Tako da ovde radnici u tim recimo plastenicima, osnovna zarada im je recimo 10 evra po satu, pa je to 80 evra. Međutim, pošto nedeljom je 100% uvećanje, onda je to 160 evra. A u Srbiji, evo kao što mi je ovaj rekao, 1000 i nešto dinara. Tako da, ako bi, znači ovde njih zakon tera da se ponašaju tako da ti isplaćuju sve te dodatke i da ti onda plata ispadne ogromna kao, jeli? E sad, dok Vučić priča bajke, idemo sada o penzijama. Dok Vučić priča bajke i zadužuje Srbiju sa kreditima, koji se sa kamatom morati da se vraćaju za 7 godina, te pominje neke milione evra, evo kako stoje stvari u Evropi. Na današnji dan stanje penzionog fonda Holandije je tačno 1600 milijardi evra. Dakle, ne miliona, već milijardi. Što ga čini šestim najvećim na svetu. Prva je Amerika, druga je Engleska, a potom Australija, Kanada, dok je na šestom mestu Holandija, koja ima najviše novca u penzionom fondu u EU, tačno 1600 milijardi na današnji dan. A na 22. mestu je Španija sa 44 milijarde. Verovatno na današnji dan nekoliko milijardi više, jer je grafikon pravljen prošle godine. Zaposleni u Holandiji plaća 1/3 premije, a poslodavac 2/3 premije. Ušteđena premija penzija se u dogledno vreme će obezbediti penzioni kapital iz koga će penzija na kraju biti isplaćena. Penzijska rezerva koristi se tokom perioda obračuna. Naplata penzija je neoporeziva u smislu da nagomilani kapital nije oporezovan u holandskom poreskom sistemu. Na slici ispod ćete videti kojom brzinom svake godine penzioni fond raste. Vlada Holandije ne može dirati taj novac jer se radi o privatnom novcu pojedinca, kao da je o njegovom privatnom računu u banci reč. Znači, novac koji radnici danas uplaćuju u penzioni fond se ne koristi za isplaćivanje penzija danas, već se investira i vaš novac u fondu se uvećava, tako da u budućnosti dobijate uvećanu penziju u odnosu na ono što sad uplaćuješ, što je i normalno s obzirom na inflaciju i tako dalje. Ono što je zanimljivo u ovom komplikovanom penzionom sistemu je to da je jedinstven u svetu i regulisan zakonom od nekoliko hiljada strana. Zakon o penzijama omogućava da se penzijska rezerva prebaci na druge davaoce penzija, penzijskog fonda. Na slici ispod vidite kojom brzinom se svake godine penzioni fond raste, na današnji dan iznosi 1600 milijardi evra. Evo ovde možete vidjeti grafikon, tačno se vidi koja država koliko ima u penzionom fondu. Videli ste da je zamenik direktora penzionog fonda Srbije Relja Ognjenović sa 24 godine, vršnjak i najbolji drug Danila Vučića, da je potpisao ugovor od 180 miliona sa bratom Ane Brnabić, da oni peru pare da se sprdaju. Evo, gde je Srbija ovde na spisku? Holandija je znači uvećala u zadnjih 10 godina koliko je Vučić na vlasti sa 600 na 1600 milijardi evra, dakle ne miliona, milijardi. I obično vi kažete Holandija je imala te kolonije. Ovo je zadnjih 10 godina. Dakle, bila je 600, sada je 1600. Evo, imate ovde tačno po godini, možete videti. Evo, 2007. 683 milijarde. Evo, 2019. 1433 milijarde, da bi danas bilo preko 1600 milijardi. Ako bi ono bila istina, one bajke, ekonomija, mi, neka Vučić pokaže. Evo, svaka država, za jedan minut možete na internetu da vidite stanje penzionog fonda. Šta je ono što je zarađeno, a ne bajke, uzeli smo neki kredit, pa smo podelili penzije, pa ćemo uzeti još kredit, pa ti krediti se svi moraju vratiti. Od čega?
šta Vučić misli, ko će to da vraća, on će pobeći u Dubaj ili negde, a mi ćemo da vraćamo ono što je on pozajmio i pa onda ukrao kroz nameštene tendere i to. Ja vas zaista, ljudi, pozivam sve na ulicu, pozivam vas da se probudite. Evo sad ćemo malo i o koroni da pričamo. Dakle, u Holandiji trenutno postoji jedna aplikacija i u toj aplikaciji, omladina je to napravila, se tačno vidi gde se žurke održavaju, u kojim stanovima, koliko je prijavljenih na žurku, koliko je trenutno u stanu. Tako da diskoteke ne rade, ali omladina ovde ne može da se zaustavi, jer mnogi od njih se i drogiraju i piju i navikli su na izlaske. Tako da su oni razvili jednu posebnu aplikaciju gde tačno vidiš u tvom gradu gde su žurke danas, koliko je ljudi se prijavilo, koliko je trenutno u stanu, tako da se naravno korona širi na taj način. Druga stvar je ono što sam rekao u prošlom videu, da oni putuju i njih ne možeš zaustaviti. Ja sam ovde video pre par meseci da je teretana prazna i pomislio sam gde su Holanđani. Odem na Instagram, svi su na tim ostrovima Grčke, Španije, Kariba, u diskotekama. I naravno sad kad su se ti mladi vratili, svi su pod tom koronom, zaražavaju ove starije i to je to. Drugo, gustina. Dakle, u Holandiji je 17,5 miliona stanovnika, na površini skoro kao Vojvodina, verujte, ovde je tako velika gustina da je to neverovatno naseljenost i svi smo jedni pored drugih i naravno da je i to za koronu raj što se tiče širenja. U Vojvodini imate ono salaše pa velika rastojanja, znači tu postoje uslovi da stvarno nema korone i zato vidimo na Balkanu koji se prazni da je situacija milion puta bolja nego u drugim krajevima sveta, jer ako je gustina stanovništva veća i onda Vučić i ovi manipulišu, kaže mi smo uspešni. Šta ste vi jadnici uspešni? Ja sam bio lično ovde u bolnicama, video sam koja je to aparatura, kao da si ušao u svemirski brod, koja je to organizacija. Doduše, Pajtić je napravio urgentni centar i Vučić se sad hvali, mi imamo urgentni u Novom Sadu, najbolji. Imamo zato što ga je Pajtić napravio, neće da kaže Pajtić je to napravio. Ili otvara sad onaj put prema Čačku koji ga je 80% Velja Ilić napravio i ne pozove Velju Ilića na otvaranje. Tako je otvorio i tržni centar Big u Novom Sadu koji je vlast DS-a dovela investitora i sve. Nije ih ni zvao na otvaranje. Dakle, sve ono što se godinama radilo, on pripisuje, on recimo uradi još 10-20% i onda pripiše kao svoju zaslugu. Dakle, zaista licemerno. Dakle, ovde su bolnice 1000 puta bolje, to je definitivno. Ovde se kaže otvoreno, kaže maske ne štite, nego su maske namenjene da bi više vi pazili, da bi bila bolja disciplina na ulici i tako. Inače, u Holandiji maske nisu ni obavezne, ali su pojedini gradonačelnici uveli da u nekim ulicama gde je velika gužva bi ih trebalo staviti, ali sve to na nivou saveta. Dakle, možeš, a i ne moraš. Jer je ovde i sud presudio u Holandiji da bi kažnjavanje zbog maske i toga bilo protivustavno, protivzakonito. Dakle, Holanđani su odavno prešli što se tiče rada da rade od kuće još pre 5-6 godina, tako da oni inače rade od kuće vezano i nevezano za koronu. Ovde svi gledaju da rade što kraće. Dakle, ovde se radno vreme zaista skraćuje i na kraju kad radiš od kuće, nekad radiš sat, dva, naravno sve se to vodi u firmi kao da radiš 8 sati i to. Inače, ovde firme ti svima i daju auta, tako da iako radiš od kuće, recimo imaš jednomesečno neki sastanak dva put, ti ideš tim autom, ali dobijaš i benzin da možeš i za privatne svrhe da koristiš. Tako da ja recimo često putujem u Nemačku, u Francusku autom, to mi plaća firma i oni znaju da ja idem iz privatnih razloga da obilazim dijasporu i da turistički. Međutim, ovde je dozvoljeno da službeno auto koristiš u privatne svrhe i da ti oni plaćaju gorivo. Pričam vam sada zaista kako se lepo živi u,
uređenim pravnim državama. I da, i ovdje je trenutno, znači ovdje je glavna tema klima, te klimatske, da budu filteri na fabrikama i to, i prava životinja. Jer ovdje su u Holandiji rešili sve probleme ljudi i sada su prešli koliko je životinja živi na farmama po jednom kvadratu, pa kao pilići moraju imati više prostora, pa onda ljudi koji se time, koji to hoće, kupuju u radnjama posebno označeno meso gdje kaže da je bio bolji tretman životinje na farmi i zato je meso skuplje, ali oni namjerno plaćaju više da bi posticali farme da životinje imaju bolje uslove za život i to. To je jako lepo. Također isto solidarnost. Dakle, ovdje u Holandiji ne postoji nikakva šansa da oni nešto bace u kontejner ako to valja. Ne, oni to stave na internet i čekaju. Znači, ima jedna aplikacija, zove se Marktplatz, i tu onda čekaju da neko se javi na oglas ili imaju posebni, u svakom gradu imaju posebni magacini gdje oni to sve lepo ispeglaju, umotaju i to i odnesu. I onda ti magacini to dalje daju polovnim radnjama i tako. Dakle, ovdje u Holandiji niko neće da baci, ako ja sad vidim da je ova majica još uvijek nova, ili je možda skroz nova, ali mi je sad mala i tako, ja neću da je bacim u kontejner, ima kontejner za tekstil, ne. Ja ću je ispeglati, oprati, staviti na internet ili staviti u moj auto, odneti na mesto gdje ću je besplatno predati. Dakle, zaista, pazite, i to je veliki posao, oprati, opeglati, odneti, predati, ali oni ne žele da bace. Žele da pomognu, da li svojim sunarodnicima koji nemaju pare, da li da pošalju u neke države poput Srbije gdje znaju da je glad, da je siromaštvo i to. Tako da zaista možemo od Holanđana i iz njihove kulture da uzimamo, naravno i u našoj kulturi je puno lepih stvari, ali evo ja sad izdvajam nešto iz njihove kulture da vidite kako to sve izgleda. Inače u Holandiji je trenutno ovdje, a vezano za koronu, velika diskusija šta sa crkvama, jer u Holandiji postoji takozvani biblijski pojas. To je jedan pojas koji se proteže kroz centralnu Holandiju, gdje je i dalje izuzetno jaka protestantska vera. Crkva, i tu svi idu u crkvu, to su zatvorene zajednice, ja sam često tamo gost, volim da otkrivam druge religije, kulture. I puno puta sam, kažem, do sada tamo bio i jako je zanimljivo. I oni, kao što ova omladina ne može da se zaustavi da putuje po svetu, jer, kažem, oni od par hiljada evra zarade mesečno, a mladi su 18-19 godina i oni idu od svog novca po celom svetu. I verujte, svi Holanđani oko 20 su već obišli sve kontinente, sve, ali da im roditelji nisu jedan dinar dali, dakle, od svog novca. E tako i ovi vernici kojih u tom biblijskom pojasu ima jako puno, tačnije cela sela, i ono što je zanimljivo, recimo selo od 5000 stanovnika ima crkvu od 2200 mesta koja je stalno puna i oni nedeljom imaju ujutru službu, puna crkva. Onda imaju pauzu za ručak, pa onda posle podne nedeljom ponovo puna crkva. Znači sad dva puta po 2200 ljudi u selu koja ima 5000 ljudi. Ja sam to sve doživeo, video ovim očima. I ono što je jako zanimljivo da ta sela, naravno išao sam sa holandskim prijateljima koji to znaju i onda oni meni kažu, e vidi, kaže, ovdje je sada recimo reformatska crkva, ovdje je te različite, ima na stotine različitih crkvi protestantskih, i onda u zavisnosti koja je crkva su isto obučeni i oni idu recimo svi u crkvu onako na biciklima, i bilo je smešno pošto recimo žene ne mogu da nose pantalone i helanke, već samo haljine, i sad na biciklu pa u onoj dugačkoj haljini nije baš ni prijatno, ali mora tako. Dakle, tačno vidiš kada uđeš u neko selo, oni tačno znaju ovdje je ta crkva,
svi su isto obučeni, muškarci imaju šešire, tačno se zna koje boje, neke zatvorene boje, ne znam, siva, crna, tamno plava. Dakle, oni se između sebe jako dobro raspoznaju i oni tačno znaju, aha, ovi ljudi su iz moje crkve i tako. I zaista žive neki život koji je pun, ja sam onda bio kod njih u kućama, pun nekih hiljada pravila koje im crkva, da kažem, propisuju i recimo, deca su disciplinovana, ne postoji šansa da dete kaže neću. Tačno se zna svaki dan koje dete će da usisava, koje će, imaju spiskovi. Onda recimo pre početka jela se naravno uvek čita Biblija i to ja vidim da deca recimo znaju na pamet Bibliju ili kad smo bili u crkvi, kada kažu, počne onaj pop da čita, oni svi otvore tačno na stranu gde su te reči. Dakle, oni tačno znaju na pamet, to je na strani recimo 421. I kada smo, kažem, posle bili na ručku kući, deca takođe na pamet, mala deca znaju na pamet Bibliju. I to sad ne pričamo o jednoj porodici, ja sam u biblijskom pojasu bio u svim delovima Holandije i pravio sam i članke o tome, objavljivao u tabloidu. Tako da je zaista i taj deo jako zanimljiv. E sad je tu došlo oko korone, da ne može više od 40 ljudi na jedno mesto, a njih bude 2000. I tu je sada trenutno u Holandiji velika diskusija. Naravno, oni kažu, Bog će da odredi ko će da se razboli, ko ne. Mi nastavljamo jer po Ustavu imaju pravo na slobodu veroispovesti i tako. Tako da oko koronavirusa je i to takođe ovde sada zanimljivo. Kažem, ta putovanja su takođe doprinela širenju, jer naravno na Ibici i tamo su omladina ide radi žurki i koriste te razne droge, jeli? Ono što takođe ovde je problem oko korone je ta prosečna starost. Naravno, ovde je prosečna starost daleko veća nego u Srbiji i zato vidimo da je, recimo, prosečan umrli od korone u Holandiji 82 godine ima, a u Srbiji 64. Dakle, u Srbiji umiru 18 godina mlađi ljudi. Naravno, korona je bolest koja pogađa jako stare, kao što smo čuli, ja nisam lekar, o tome ne bi, ali o matematici mogu. Dakle, ovo su zvanični podaci da u Holandiji umiru 18 godina stariji ljudi nego u Srbiji. Zašto umiru, dakle, 18 godina mlađi u Srbiji? To je pitanje za srpski zdravstveni sistem, ali oni su sami u hiljadama onih lažnih brojeva, čak to i priznali i saopštili. Da, i gledao sam pre neki dan takođe, ima na holandskom Netflixu, na televiziji, jedna emisija gde poznati Holanđani obilaze države i obišli su Srbiju, išli su nekim džipom kroz kao nepristupačne delove, ali su išli tu negde od Kragujevca, pa su bili u Kraljevu, pa u Nišu i tako napravili su jedan krug kroz centralnu Srbiju. I šta oni kažu? Oni kažu, kaže, mladi ljudi su, kaže, jako lepi, to sam pre neki dan gledao, sad vam prevodim sa holandskom. Kaže, u Srbiji su mladi jako ljudi lepi, ali kaže, stari ljudi su, kaže, bez zuba, koža lica im je bez, znači, nege, bez krema, kaže, stari izgledaju katastrofa. Evo, ovde sam i upisao. I sad šta se dešava? Oni tu kao putuju, obilaze i onda kupe i ove stopere i sad svim pričaju kao bio je rat, vi dolazite iz NATO zemlje, vi ste normalno bombardovali i sve ono što je bilo. Međutim, naravno da u Kraljevu i tako i nije bio rat. Međutim, šta je njihov na kraju zaključak na kraju cele te avanture? Dvojica su vozila. Kaže, po fasadama, kaže, u svim gradovima i onda nabrajaju, ne znam, Kraljevo, Kragujevac, Niš, smo videli
da je u Srbiji veliki rat bio do pre par godina i kaže to su sve posledice rata i tako. Dakle, oni misle da one rupetine na putevima, one loše fasade, znamo da u Kraljevu, Kragujevcu i tako, nije bio rat, nije to sad Kosovo, Bosna, Hrvatska. Međutim, oni zbog ove naše siromaštva, nemaštine, bede, rupetina na putevima, fasada koje se ne kreće, oni su stekli utisak da je tamo bio rat. Vidite, oni nemaju ništa protiv nas, oni su čak u tom prilogu fino govorili o našim ljudima, gostoprimstvu, divnim ljudima. Znači, nemojte misliti ono zapad, misli Srbi su ovakvi. Ne, baš su onako pričali, to su obično poznati Holanđani neki, pevači, glumci, znači nisu to eksperti. Međutim, njihov utisak na kraju putovanja je bio da je rat odgovoran što su fasade neokrečene u Kragujevcu i Kraljevu i što putevi su rupe, a ne ovaj, a mi znamo da naravno tamo nije bio rat, nego naše siromaštvo i nemaština nažalost izgleda kao da je ratno stanje. A mogu reći samo da zaista ovo što je Vučić uradio je nanelo veću štetu Srbiji nego ono bombardovanje 99. Verujte, naneti tako uništiti pravnu državu, srušiti je, kao što je on srušio u Savamali. Pravna država se pravi stotinama godina, a može se srušiti vrlo lako, maltene u toj jednoj večeri u Savamali. I to je mnogo veća šteta, jer napraviti sutra tu pravnu državu. Danas Srbija ima u svetu reputaciju diktature i tiranije. Jako često su prilozi u holandskim medijima da je tamo cenzura, da nema vladavine prava. Verujte, oni ne znaju ko je Vučić. Oni kažu Orban je, kaže, autokrata i to, kaže, i onaj u Srbiji. I onda politički analitičari ovde u Holandiji na televiziji sam gledao, kaže, kako se zove, kako se... Oni ne mogu da kažu da je to Vučić, jer on je totalno nepoznata pojava, on se vama tu nameće kao njega cene u svetu i to. Evo, ja sam lično gledao ovim očima na holandskim medijima gde politički analitičar ne može da se seti kako se zove i taj drugi autokrata koji je u Srbiji. Evo, kaže, u Evropi je veliki problem, imamo te autokratije, kaže, evo, u Mađarskoj je Orban i kaže i u Srbiji onaj i niko u studiju nije mogao da mu pomogne. Dakle, niko i ne zna to prezime Vučić, mada je on tu jadan, ubedio te jadnike koji ga podržavaju, da je on malte ne uvažen u svetu. Kako može biti autokrata i diktator uvažen? Dakle, to je sve, naravno, mašta, bajka, iluzija. Ja se nadam da ste u ovome videu otprilike videli kako to ovde u Holandiji sistem funkcioniše, da vas nikad više tu ne mogu lagati i mazati i pričati, ej, imamo 1 euro i 10 centi, sad imamo 1 i 15 centi. Daće oni ti 5 centi, ali to ne znači da država napreduje, niti da se od toga može normalno živeti. Ja vas sve još jednom puno pozdravljam, budite jaki, širimo istinu, širimo... Morate svi na ulicu, osim ulice, nam nije ništa drugo ostalo. Ja sam prehlađen, kao što vidite, ali nastavljam da se borim, jer sam siguran da Bog voli istinu i pobedit ćemo. Koliko god to sad izgledalo onako vama, mislili smo i Arkan i ovaj i onaj, svi su nedodirljivi, pa se desi nešto. Naš narod ima dovoljno i snage i pameti da izađe na kraj s ovim bitangama, nepismenim lopovima i lažovima i da istrpamo sve u zatvore, da vrate novac. I ovaj Vučić je danas privatni vlasnik Srbije. On bi voleo da ode sa funkcija, da nastavi da uživa u tom bogatstvu. Neće. Toga june neće mone. Sve vas puno pozdravljam iz Holandije. Do pobede.